Pripremila sam 2 kg opranog paradajza i prvo što ću raditi, sa donje strane paradajza zaseći ću svaki ovako u obliku krstića. U šerpu sam sipala litar vode i sačekat ću da voda proključe. Ovde sam pripremila činiju sa hladnom vodom. U proključalu vodu spuštam paradajz da se blanšira 30 sekundi. Paradajz sada vadim iz proključale vode u činiju sa hladnom vodom i ostavljam da stoji takođe 30 sekundi. Nakon što je paradajz odstojao u hladnoj vodi, oljuštit ću košicu. Vidite kako se to lagano radi. I ovako očišćen paradajz preseći ću na pola i očistiti središnji deo. A paradajz ćemo iseći na manje kockice. I ovako isečen paradajz prebacit ću u činiju. Pripremila sam oprane čiste tegle i punit ću ih sa paradajzom. Malo ću posoliti paradajz i nastaviti dalje da punim teglu. Sipat ću još malo paradajza u teglu. Teglu ne punimo do vrha. I još malo ćemo posoliti paradajz. I tako idemo da punimo i drugu teglu. Prebrisat ću vrhove tegli i zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ćemo tegle za pasterizaciju. U šerpu na dno stavim krpu i unutra ređam tegle. Isipat ću vodu u šerpe do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet. Uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa, kuvaću 30 minuta. I nakon 30 minuta kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Možete koristiti kao salatu ili dodatak raznim jelima. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, 2 kg opranog paradajza iseći ću na pola. Prvo ću odstraniti ovaj deo i preseći ga na polovine. I tako ću odraditi sav paradajz. Isekla sam paradajz, a ovde sam pripremila tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada ću paradajz poređati u teglu.
i poređate paradajz ovako. I tako ređamo sve tegle. Kada sam poređala paradajz, sada ću iseći 3 čena belog luka. U svaku teglu po 1 čen belog luka. Sečem ga ovako na listiće. I u teglu dodajem iseckan čen belog luka. Dodajem nekoliko zrna bibera. Na vrh kašičice slačice. Dodat ću i par zrna korijandera. Napravit ću marinadu, u šerpu sipam litar vode. U vodu dodajem 6 kašika šećera, kašiku soli i 50 ml 9% sirćeta. Uključujem šporet i sačekat ću da marinada proključa. Dok čekam da preliv proključa, sterilisat ću i poklopce. Sačekat ću da voda provri i sterilisat ću ih 10 minuta. Preliv je proključao i sklanjam ga sa šporeta. Vreo preliv sipat ću u tegle. Meni je litar preliva bilo dovoljno za 3 tegle od 700 ml. Ako vam zafali preliv, napravite još. I ovako sterilisane poklopce odmah ću spustiti na teglu. I na kraju poklopce čvrsto zatvorite. Pomognite se sa krpom jer je izuzetno vruće. I ovako pripremljenu zimnicu prekrijete sa frotirom i ostavite da se postepeno ohladi. Ovako pripremljena može trajati i više od godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, jednu glavicu crnog luka iseći ću na tanke kolutove. Isekla sam luk i sada će mi trebati 2 tegle u koje ću ređati začine. U teglu dodajem po par zrna bibera. Dodat ću po pola kašičice korijandera u zrnu, pola kašičice slačice i dodat ću po 1 lovorov list. Zatim u tegle ređem oprani paradajz, birajte ovako manje plodove. Zatim u teglu dodajte po par kolutova luka. Zatim opet paradajz i opet malo luka stavite. I zatvorit ćemo sa paradajzom. Slobodno pritisnite malo. I tako ćemo napuniti i drugu teglu. Sada će mi trebati proključala voda. I proključalu vodu sipam u tegle. Tegle ću poklopiti sa poklopcem i ostaviti da stoje tako 15 minuta. Evo, nakon 15 minuta stajanja, tečnost iz tegle sipat ću u jednu šerpu. Sada ću pripremiti preliv. U ovu tečnost dodat ću 3 supene kašike šećera.
Dodat ću jednu nepunu kašiku soli. Dodat ću 3 stupene kašike sirćeta 9%. I ovo je tačno preliv za 2 tegle od 700 ml. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i sačekat ću da preliv proključa. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. I na kraju tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju.
Ostaviti tegle da se ohlade u ovoj vodi. Kada su se tegle ohladile, sklonit ćemo ih na neko hladno i tamno mesto, u špajz, da čekaju zimu. Ovako pripremljen paradajz možete koristiti za pripremu raznih jela zimi, može da se bude kao i ukusna salata ili da napravite sos za picu. Samo uzmete i iznjičite paradajz i imat ćete fantastičan paradajz pelat za prevoz za picu. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar i obavezno napravite ovaj paradajz pelat. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo kuvani paradajz za zimu. Idemo! Prvo što ću raditi, 3 kg paradajza iseći ću na kriške. Paradajz ću očistiti od ovog središnjeg dela i iseći ovako na kriške. I tako ću raditi sav paradajz. I ovako isečen paradajz stavljam u blender. Zatim sameljite sav paradajz u blenderu. I ovako samleven paradajz sipat ću u šerpu i nastaviti dalje da melim. I evo ovdje imam sok od 3 kg samlevenog paradajza i sada dodajem 80 g soli i 200 g šećera. To ću sve promešati da se malo rastopi i nosim na šporet da se kuva 30 minuta uz povremeno mešanje. I dok nam se sok od paradajza kuva, ovdje sam pripremila u jednu šerpu vodu i čekam da proključa. A sada ću pripremiti ceo paradajz, birate sitniji za blanširanje. Zasečemo ga gore, napravimo krstić i tako idemo redom svaki paradajz. Kada je voda proključala, spuštamo paradajz u proključalu vodu i blanširamo 1 minut. I nakon 1 minuta blanširanja vadimo paradajz i spuštamo u hladnu vodu da odstoji minut do 2 da bismo lakše skinuli ljusku. U toku kuvanja paradajza skidajte penu i povremeno mešajte. I evo nakon 30 minuta kuvanja dodajemo 100 ml alkoholnog sirćeta 9% i kuvamo još 2 do 3 minuta uz povremeno mešanje. Evo paradajz je kuvan, ovaj ucelo paradajz se ohladio i sad možemo da ga oljuštimo od ljuske. Evo vidite kako se to sad lagano skida. I ovako oljušten paradajz odložimo u jednu posudu i tako uradimo dok sve ne oljuštimo. I sad ovako u prethodno sterilisane tegle stavljamo ceo paradajz, spuštamo i punimo tegle. I sada u tegle sipamo sok od paradajza. I tako ćemo puniti sve tegle. I sad ćemo zatvoriti ovako napunjene tegle, čvrsto sa poklopcem i nosimo na pasterizaciju. I sad ću raditi pasterizaciju. U jednu šerpu stavila sam na dno krpu da tegle ne bi šetale, da se ne bi sudarale i sada ćemo naliti sa vodom. Sipajte vodu, evo otprilike do ovde i nosimo na šporet i od momenta kada proključa ostavimo da se pasterizuje 30 minuta.
I evo, pasterizaciju smo završili i sada ćemo ovako tegle ostaviti da se ohlade u ovoj vrućoj vodi. Nakon toga ih nosimo u podrum da stoje na tamnom i hladnom mestu da čekaju zimu. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovaj sok od paradajza. Prijatno!